učestvovati konferenciji za novinare Lekarskog konzilijuma za lečenje doktora Vojislava Šešelja. Na sajtu Medija centra ste videli ko će biti vaši današnji sagovornici, profesor dr. Milovan Bojić i profesor dr. Zoran Milošević. Naravno, videli ste i temu. Tema je zdravstveno stanje doktora Vojislava Šešelja. Ja vas molim da se upišete obavezno u spisak prisutnih kako bi naši gosti znali ko se odazvao pozivu Medija centra. Takođe vas molim da koristite mikrofon prilikom postavljanja pitanja jer se ova konferencija snima. Ja vam se zahvaljujem i dajem reč profesoru doktoru Milovanu Bojiću. Izvolite. Ovde, profesor. Poštovani novinari, konzilijum koji se bavi lečenjem, odnosno praćenjem zdravstvenog stanja doktora Vojislava Šešelja, našao je za shodno da kažem da se samo organizuje i iziđe u susret javnosti i saopšti najnovije detalje vezane za zdravstveno stanje pacijenta doktora Vojislava Šešelja i zato mi to činimo ovde, mimo bilo kakve političke stranke ili bilo kog drugog oblika organizacije ove konferencije, isključivo jedino i samo medicinski i krajnje profesionalno. Dame i gospodo, vi ste čuli da se u poslednje vreme podigla velika prašina i velika medijska galama oko toga kakvo je zdravstveno stanje pacijenta Vojislava Šešelja i oko zahteva tužilaštva Haškog tribunala da se isti vrati u pritvorsku jedinicu u Ševeningenu. Čuli ste takođe i odluku pretresnog veća Haškog tribunala da će kontaktirati lekarski konzilijum za najnovije informacije i detalje o njegovom zdravstvenom stanju. Osjećam potrebu da vam kažem, pošto smo svedoci različite priče od nadobudnih analitičara, nabildovanih advokata i pojedinih proroka koji sve znaju šta je bilo i šta će biti, da vam kažemo da smo mi jedina adresa iz države Srbije sa kojom Haški tribunal može i treba da sarađuje kada je u pitanju zdravstveno stanje Vojislava Šešelja i da kažem da njega iz Haškog pritvora nije pustila niti Amerika, niti Rusija, niti neke tajne službe, niti mračne sile, nego se desilo da je ovaj konzilijum u sastavu profesor dr. Zoran Milošević, profesor dr. Zora Naumović, profesor dr. Predrag Rebić, profesor dr. Mirko Bulajić i ja, profesor dr. Milovan Bojić, prilikom posete Haškom optuženiku Vojislavu Šešelju i nakon uvida u medicinsku dokumentaciju posredstvom naše ambasade u Holandiji zatražili smo kontakt i razgovor sa rukovodstvom tribunala. Primljeni smo sutradan i onda smo u dvojiposatnom razgovoru koji je snimljen i čiji CD je takođe ovde prisutan, mi smo im objasnili kakvo je zdravstveno stanje Vojislava Šešelja, a na osnovu medicinske dokumentacije holandskog civilnog zdravstva. Nakon toga je usledilo puštanje Vojislava Šešelja na privremenu slobodu radi lečenja u Beograd i ni zbog čega drugog. I zato smo mi adresa koja treba da odgovori šta se to desilo sa zdravstvenim stanjem Vojislava Šešelja od dolaska u Beograd do dana današnjeg. Prvo hoću da kažem da sam ja lekar koji prati zdravstveno stanje Vojislava Šešelja više od 20 godina i da su sa mnom veliki profesionalci dokazani u svojoj struci i nauci, te da je u njegovom lečenju, dijagnostikovanju, predlogu mera za dalje lečenje učestvovalo i učestvuje više od 50 najeminentnijih doktora, te da naš konzilijum od samo 5 ovih lekara, u kojima su abdominalni i onkohirurg profesor Milošević, gastroenterolog i hepatolog profesor Bulajić, zatim kardiolozi i pulmolozi, učestvovala i brojne ekipe, pre svega iz onkologije, anesteziologije, radiologije, biohemije, medicinske i drugih specijalnosti, tako da smo potpuno kompetentni kao lekarski tim da zbrinemo Vojislava Šešelja i da ga lečimo, ali i sa svim informacijama koje imamo. Poznat vam je stan gospodina Šešelja da on ne da svoju medicinsku dokumentaciju u tribunalu, sad je to dodao i vlastima
u Beogradu. Ja bih rekao zbog čega je njegovo nepoverenje u lekare pritvorske jedinice Haškog tribunala, nikako holandskog civilnog zdravstva, kojem i on, ali i mi kao konciliju mislimo sve najbolje. 2012. godine bio sam u lekarskom konzilijumu koji je posjetio Vojislava Šešelja i tada sam razgovarao sa doktorom Aleksanderom Klokom, njegovim lekarom iz pritvorske jedinice, koji nam je objašnjavao da su veliki problemi nastali kada je Vojislav Šešelj imao problema sa srcem. Iznenadne tahikardije, ubrzan srčani rad, zatim srčane aritmije, kada je lečen običnim lekovima, kada mu je suzbijano visoko specijalizovano lečenje, elektrofiziologije i dijagnostika srca, sve do toga da je jednoga dana u onoj terapijskoj šolji gde se dobijaju čaši svi lekovi koje treba da primi, primetio jednu tabletu nepoznatog izgleda i strukture koja uopšte nije odgovarala terapiji koju on primao. Znajući sva negativna iskustva koja se dešavale sa zdravljem naših optuženika u Haškom tribunalu, gospodin Šešelj je odbio da primi tu tabletu, ta tableta je nepoznatog sadržaja, strukture i tako dalje. O tome su sačinjeni posebni zapisnici, ali se nije ništa promenilo sa njegovim tretmanom srčanih tegoba. Tek ih je ubedio, nažalost, kada je pao u komu, kada je došlo do ozbiljnog narušavanja njegovog zdravstvenog stanja, sećate se tih dramatičnih izveštaja iz Haga, kada su morali da provaljuju prozor u pritvorskoj jedinici, da ga iznesu iz zatvora u civilne klinike u Lajdenu i Bronovu, a onda je dijagnostikovano teško srčano oboljenje sa ugradnjom kardioverter defibrilatora. Posle toga, gospodin Šešelj dugo čeka posle te srčane epizode, žali se na tupe bolove u stomaku, promene u kvalitetu i sadržaju stolice, sveže krvarenja i to sve traje također skoro godinu dana, a onda kada dobije melene crne stolice, odlučuje pritvorski lekar da ga pošalje u klinički centar Bronovo, tada mu se dijagnostikuje rak debelog creva i tada dobija prvu dozu hemioterapije. Ponovo mu u pritvorskoj jedinici ne daju da nastavi tu hemioterapiju kojih je trebalo da dobije 12, da ih je dobio, nažalost, ne bi danas bili ovde i ne bi razgovarali na ovu temu, verovatno bi bilo bolje ili znatno povoljnije po njega i njegovo zdravstveno stanje. Govoreći mu kako je on opasan i kako zrači okolinu i šteti okolini i tako dalje, te da on to mora da prima u jednom specijalnom bunkeru u okviru pritvorske jedinice, odakle se ne vidi ni sunce ni meseca, što je on odbio. Ali situacija i pre toga sa nepoverenjem u medicinski sektor pritvorske jedinice Haškog tribunala tiče se toga što je odveden na jedan kontrolni ultrazvučni pregled stomaka i gde njemu pritvorski lekar, a to sve stoji u dekurzusu medicinskom o njegovom zdravstvenom stanju, čestita da je njegovo stanje na unutrašnjim organima, pre svega na jetri koja je predominantno ugrožena kada se dijagnostikuje rak debelog creva, kada mu kažu, čestitaju da je stanje dobro, da bi na kontrolnom pregledu posle samo 15 dana napisali da ima metastaze na jetri i uputili ga hitno na skener. U takvom lomu, da danas i zdrava za 15 dana su već metastazi i tako dalje, njegovo nepoverenje u pritvorsku jedinicu, odnosno u medicinski sektor pritvorske jedinice je doraslo do toga da on ne promene ništa u svom stavu, kada je u pitanju odnos zabranjuje, znači, Haškom tribunalu i svima osim onima kojima da posebno pismeno odobrenje da raspolažu njegovim zdravstvenim stanjem. U takvim okolnostima mi dolazimo, naš petočlani konzilijum, sada, krajem prošle godine u Haški tribunal i suočavamo se sa istom slikom. Znači, mi gledamo papir jedan za drugim koji nas sve više zabrinjava. Vidimo da se s njim već, da je obavešten da ima rak, u medicinskom dekurzusu po zakonima holandskim već pričaju da o eutanaziji i ostalim stvarima koje idu okolo. Idemo dalje sa tražeći dokumentaciju i vidimo da smo bespomoćni.
Nemamo nekih velikih mogućnosti da ga pregledamo tamo, osim da uradimo najobičniji ultrazvuk ili pregled internistički, onoliko koliko su mogućnosti medicinskog odelenja pritvorske jedinice, i mi se obraćamo našoj ambasadi i tražimo da još jedan taj dan, koliko nam je ostalo, da mi pozovemo da nam omogući kontakt sa rukovodstvom tribunala, da bi mogli da im ispričamo o čemu se radi. Zvanično tribunal, da li zna ili ne zna, sudije Haškog tribunala o njegovom zdravstvenom stanju zbog na snazi njegove zabrane da raspolažu zdravstvenim stanjem, ja odlučujem da izigram njegovo poverenje i da ih upoznam kakvo je njegovo zdravstveno stanje na osnovu medicinske dokumentacije iz Holandije, jer nemamo ni jedne druge. On je tamo već 13 godina i jedino tamo se leči, kontroliše i dijagnostikuje. Smatrajući na taj način da kad ih upoznamo sa njegovim zdravstvenim stanjem, da ćemo ih mi na taj način učiniti odgovornim da se ne prave da ne znaju. Sad znaju, pa kad znaju, da znaju šta će se desiti i kakvo je stanje. U tom, kažem, dvoiposatnom razgovoru kojem predsedava malteški sudija, zamjenik predsjednika Haškog tribunala i sudije i rukovodstvo sekretarijata Haškog tribunala, mi se pažljivo i dobro saslušamo. Činjenicu da njemu ne daju hemioterapiju i da je on opasan po sredinu demantujemo prisustvom jednog od naših članova konzilijuma koji se leči od karcinoma, i gde ja kažem i mi im kažemo, evo sad ste vi ozračeni, odmah nas zadržite i osudite ovde u Hagu ako je to opasno, ali dokumentacijom koja je nepokolebljiva, medicinskim argumentacijom koja je također nepobitna i neupitna, mi završavamo taj sastanak, dobijemo CD sa snimljenog tog razgovora, ja izlazimo, dolazimo u Srbiju, dva dana nakon toga ili tri donosi se odluka da se Vojislav Šešelj, jedina opravdana, realna i normalna odluka, da se pusti na lečenje. Dolaskom ovde na lečenje, hoću da kažem da je Vojislav Šešelj ispunjavao sve ono što je od njega lekarski konzilijum zahtevao. Vi znate da tu postoje tegobe i teškoće, ne samo od raka debelog creva i njegovih metastaza u jetri, da je on ozbiljan srčani bolesnik sa srčanom insuficijencijom, sa hipertenzijom, sa bronhijalnom astmom, sa gastrointestinalnim bolestima, sa kožnim bolestima i nizom ostalih stvari. Vojislav Šešelj jedino ne podleže padu svojih fizičkih aktivnosti, ali samo onaj ko ne poznaje dobro Vojislava Šešelja može da pomisli, eto, čim se on kreće ili čim on govori, on možda je zdraviji nego što se misli. Ja ću vam reći ovako, na osnovu njegovog poznavanja više od 20 godina, i kada ne bude bio živ Vojislav Šešelj će makar nekoliko godina iz groba okidati neke fizičke aktivnosti ili delovati u onom smislu kakav je njegov duh i njegova energija, jednostavno rečeno. Poštovani novinari, radi stvarnosti i istinitosti, kako ovih dana slušamo po televizijama da je Haški tribunal ili tužilaštvo posumnjalo u dijagnoze profesora Bojića i njegovog konzilijuma, pa ga zato zove, hoću da kažem da mi ništa nismo dijagnostikovali gospodinu Vojislavu Šešelju, nego smo mi to, gospodo, to je uradio holandsko civilno zdravstvo, evo ga CD kliničkog centra iz Bronova sa kompletnim opisom i snimcima gospodina Vojislava Šešelja. Evo, pogledajte ovde klinički centar Bronovo sa potvrđenim metastazama gospodinu Vojislavu Šešelju na jetri. Evo, dame i gospodo, u dekurzusu i propratnom pismu koje su učinili takođe konstatuju da nije primio 11 hemioterapija, da mu se pogoršalo zdravstveno stanje, da sada ima metastaze na jetri, da mu trebaju optimalni uslovi
i kontinuirano lečenje sa praćenjem promjena na jetri, profesor Milošević o tome govoriti, radi eventualne hiruške operacije, hemioterapije ili zračne terapije ili kombinacije jedne i druge i treće. I gospodo, samo da kažem onima koji su eventualno hteli da, a bilo je i takvi pitanja, da mi traže telefone kliničkog centra u Bronovu koji je ovo dijagnostikovao, da kažem da se iz bezbednosnih razloga pacijenti koji su zatvorenici Haškog tribunala ne vode na svoje ime, tako smo i kada smo povezivali kardioverter defibrilator kod profesora Milašinovića u kliničkom centru Srbije, videli da je njegovo ime neko ime koje se uslovno dodeljuje ili daje, da ne bi imali bilo kakve zabune. Dakle, dame i gospodo, stojimo na raspolaganju i mislimo da je to jedino pravo mesto, jer ovu dokumentaciju, ovu medicinsku dokumentaciju koju ja imam, evo vidite, je naslovljena profesor dr. Milovan Bojić, generala Save Grujića, broj 24, Beograd, Srbija, od Haškog tribunala, urgentno, kao što vidite ovde. Znači, jesmo ta adresa da kažemo da smo prihvatili pacijenta, vama objasnili na osnovu dokumentacije koja se tamo desila, jesmo ga prihvatili i jesmo adresa da razgovaramo. Sada se ovde na neki način, pored zabrane Vojislava Šešelja da se raspolaže njegovim zdravstvenim stanjem, mi smo u poziciji da odgovorimo Haškom tribunalu, odnosno pretresnom veću Haškog tribunala, šta se dešavalo sa njegovim lečenjem od onoga čime ste već upoznati. Ako bi slušali reči glavnog tužioca Serža Bramerca, što šokira nas, članove konzilijuma, ali verujem i celokupnu i medicinsku, ali i laičku javnost, onda se zaista zapitamo kako to čovek koji se bavi istraživanjem i kažnjavanjem zločina ovako, znači, beskrupulozno čini jedan zločin, govoreći da je njegovo zdravstveno stanje irelevantno. I slušajte, molim vas, kakvu se glupost izgovara, nekažnjenu glupost, da njegovo zdravstveno stanje neće trpeti dolaskom u Haški tribunal. Pa Boga mi, kao da je komunicirao sa članovima našeg konzilijuma da se gospodin Vojislav Šešelj izlečio i da mu sada neće biti ništa neće naškoditi da se vrati. Kakav idiotizam, molim vas, kakav idiotizam. Ali mi se sada nalazimo u neviđenom apsurdu. Neviđeni apsurd je da Haški tribunal koji ga je pustio da se leči u fazi kada njegovo lečenje zaista započinje, a nismo do sad gubili vreme, da se vrati upravo kada treba da započne najintenzivniju terapiju, jednu, drugu, treću ili njihovu kombinaciju. Ono što ja znam od pacijenta Vojislava Šešelja, to je da ukoliko se vrati u Haški tribunal, on neće primati ne samo hemioterapiju, nego će najverovatnije odbiti sve osnovne lekove koje prima za druge bolesti i na taj način će se staviti tačka na ovaj slučaj. Nažalost, žalosna i tužna tačka i tužna priča, jedna koja neće imati posle toga ništa drugo i neće imati ni Šešeljeva rodbina, niti svi ljudi u Srbiji neće imati nikakvo opravdanje, jer ovo će biti ubistvo sa umišljajem. Tu smo mi da kažemo, medicinski glas, ne ubijajte čoveka, pustite ga da se leči. Odvojite politiku, ličnu mržnju ili bilo čije naloge. Ovde istinita, jedina i prava medicinska istina, pustite ga da se leči. Ako Vojislav Šešelj ističe da je pobedio Haški tribunal, ja ću vam ovde otvoreno reći, pravno neka sudi pravna nauka i struka, ali medicinski izgubio je jer su mu ubili život. Čovek postaje svestan šta je zdravlje tek onda kad ga izgubi ili kad mu se nepopravljivo naruši. Mi se ubijamo celog života da prvu polovinu života uništimo zdravlje i drugu polovinu da se borimo kako da ga sačuvamo.
U svojoj velikoj i bespoštednoj borbi Vojislav Šešelj je u Hagu izgubio zdravlje i sve što mu sada treba to je da mu se omogući da se leči. Prema tome, sa medicinskog stanovišta, sa medicinske tačke gledišta, njemu povratka u Hag nema, tamo ga čeka sigurna smrt jer neće imati niti uslove, niti će se lečiti i ne sada nego uopšte i bilo kada s obzirom na ozbiljnost njegove bolesti. Ja molim sada profesora Miloševića, našeg vrhunskog abdominalnog i onkološkog hirurga, načelnika klinike za abdominalnu i transplantacionu hirurgiju, čoveka koji iza koga stoji više od 35 urađenih uspešnih transplantacija jetre, da vam malo objasni zbog čega ga nismo operisali, zašto sad krećemo sa hemioterapijom, kako je njegovo trenutno stanje, a onda da odgovaramo na sva vaša pitanja. Izvolite, profesor. Zahvaljujem. A gospodo, ja ću se potruditi da hirurški jasno i precizno i kratko vam još jedan puta navedem bitne momente u dosadašnjem toku lečenja gospodina Šešelja. Kao što ste čuli, dinamiku razvoja tegoba i tretmana koji se dešavao u Hagu, odnosno u kliničkom bolničkom centru Bronovo, gospodinu Šešelju je posle godinu dana tegoba koje je on prijavljivao i koje nisu bili tretirane od strane struke, onako kako sva pravila i vodiči zahtevaju, dijagnostikovanje karcinom debelog creva 2013. godine u decembru mesecu i kada je načinjena laparoskopska operacija resekcija dela debelog creva. Pri tome je na preostalom delu debelog creva sklonjeno više polipoidnih formacija, čije mi patogenološke nalaze nismo uspeli dobiti, ali pretpostavljamo da se radi o benignim promenama, čim je bila odluka da se resecira samo jedan deo debelog creva. Što se tiče samog nalaza karcinoma, patogenološki nalaz je govorio o lokalnom uznapredovom stadiju karcinoma, Dukes C, pri čemu su limfne žlezde bile pozitivne. Po protokolu i po stalnim vodičima njemu je bila indikovana hemioterapija, koja je od strane civilnog zdravstva u Hagu, odnosno u Holandiju, Bronovu i načinjena i određeno je 12 ciklusa FOLFOX protokola kako se tretira svuda u svetu po savremenim stavovima. Iz razloga koji su vam poznati, samo je gospodin Šešelj dobio jednu hemioterapiju i to krajem januara 2014. godine. Nakon toga iz poznatih razloga dolazi do prekida dalje hemioterapije. Sledi toliko skoro od 9 meseci gde su praktično napravljeni najveći propusti. U aprilu mesecu, odnosno početkom maja, na tom drugom ultrazvuku su prvi put verifikovane nove promene u jetri. Ono što je možda bunilo kolege iz Bronova jeste da gospodin Šešelj na osnovu dokumentacije koju smo imali uvid u ranije, a tu je i profesor Bojić koji gospodina Šešelja prati, čuli ste već 20 godina, on od ranije ima određene vrste benignih promjena na jetri koje se prate od 2005. i 2006. godine, znači mnogo pre nastanka primarnog karcinoma na debelom crevu. Od maja meseca do oktobra meseca praktično se ne dešava ništa od strane lekara koji učestvuje u njegovom lečenju u zatvorskoj jedinici u Hagu ili u civilnom centru u Bronovu. Prvenstveno nije rađena kontrolna kolonoskopija koja je obligatna nakon ovakve intervencije minimum jedan puta u 6 meseci. Druga stvar je što taj moment verifikovanja novih promjena na jetri nije do kraja praktički tretiran, ni diagnostički, ni terapeutski do oktobra meseca, odnosno početak novembra meseca, neposredno pred naš dolazak u Hag. Tada je načinjen novi CT, a potom je načinjen i kontrolni PET scan, čije smo nalaze čekali do poslednjeg momenta ulazku u avion pri povratku iz Haga, koji je bio ključan da bi uopšte imali orijentaciju u kom stadijumu se nalazi sada osnovna bolest. Imali diseminacije i van jetre, kakav je lokalni nalaz u maloj kalici gde je otkriven primarni tumor. Na tom CT-u je verifikovano postojanje dve promene duboku parenhimu jetre uz ono što se odranije prethodno znalo i jednu nedefinisanu, odnosno nedefinisan opis tkiva jetre u desnom lobusu jetrenom koji je ostavljen otvorene etiologije i koji je na PET skenu, koji je načinjen, znači negde u novembru mesecu, potvrdio patološko zadržavanje kontrastnog sredstva, što može apsolutno da govori u prilog postojanja okultnih, nevidljivih radioloških metastaza koje tek treba da se pojave. Tada je ponovo od strane lekara u Bronovu ordinirana hemioterapija koja tada
nije ni ponuđena posle gospodinu Šešelju, jer i tok stvari išao ovako kako ste malo sačuli i gospodin Šešelj je praktično krajem novembra meseca došao u Srbiju. Na nama je bilo da napravimo brz presek opšteg stanja i dodatne diagnostičke procedure i donesemo odluke šta i kako dalje. Prvo je načinjena kontrolna kolonoskopija, praktično skoro godinu dana nakon intervencije, pri čemu je verifikovan nova promjena na debelom crevu, vilozni adenom, jedna vrsta benignih promjena koja vrlo lako može da pređe u kancer, što je kod gospodina Šešelja praktično i potvrđeno u poslednji čas, jer patogenološka analiza otklanjenog tog adenoma sa naše strane govorila je na displaziju sluznice gradus 3/4, koji znači 100% ide u karcinom u vrlo kratkom periodu, obzirom da je i nastao, ako je u Bronovu sklonjeno sve što je bilo prethodno, mi za taj moment ne znamo, jer nemamo kontrolne nalaze, znači za praktički 8 ili 9 meseci se pojavila nova promjena visokog malignog potencijala. Iz tog razloga smo načinili novi CT s naše strane, verifikovali, odnosno potvrdili status na jetri i bili pred odlukom kako dalje. Stav konzilijuma, u kojem sam praktično lično ja morao doneti tu odluku na osnovu iskustava decenijskog u lečenju takvih pacijenta, bio je da sačekamo izvesno vreme, to vreme je 3-4 meseca iz razloga da vidimo kako se bolest biološki pronaša i kakav je bio potencijal tog stanja i šta će se dešavati u narednom periodu obzirom da pacijent sticam okolnosti nije dobio hemioterapiju prethodnih 9 meseci. To je stav koji je potpuno savremen, potpuno je prihvatljiv, znači u vodećim kućama koje se bave ovom patologijom, a šta je u stvari cilj? Cilj je da se ne uđe pre rano u hirušku intervenciju, da se sklone promene koje vidimo, a one koje ne vidimo praktički ostanu in situ i dobimo za vrlo kratko vreme recidiv bolesti, za vrlo kratko vreme imamo potrebu za novim operacijama koje u svakom slučaju višestruko otežavaju stanje pacijenta, ne samo sa onkološkog stanovišta, nego i sa stanovišta, kao što ste čuli, osnovnih bolesti, na kraju prvenstveno mislim na njegov kardiološki status. Prema tome, ostavili smo da on sa tim našim biološkim prozorom, testom vremena, dočeka godinu dana bez hemioterapije, sticajem okolnosti kad ju je već nije dobio, a trebao je dobiti još u januaru 2014. godine. Pri tome smo kontrolisali i u decembru, i u januaru, i CT-om, i ultrazvukom nalaze da vidimo da li se išta menja u toj situaciji uz praćenje svih ostalih parametara u smislu laboratorijskih funkcija, jetre, tumorskih markera i svega ostalog što se u tom kontekstu algoritmu prati. Poslednji nalaz je rađen krajem februara, početkom marta, gde je minimalna progresija tih promjena opisanih kao metastatske promjene je verifikovana, ali i dalje stoji taj problem u desnom lobusu jetre koji je difuzno, kontrastno, patološki prebojen i koji postavlja visoku sumnju da tu postoje, znači, okultne metastaze koje se i dalje ne mogu jasno diferencirati radiološki, ali se zato mora ići sa stanovišta da one postoje, upravo iz razloga koje sam malo čas rekao, da ne bi hiruška intervencija koja je u svakom slučaju kompleksna bila neadekvatna, nedovoljna i zahtevala naš hiruški povratak u vrlo kratkom vremenu, što je potpuno stručno neprihvatljivo. Iz tog razloga procena je bila da se ipak krene sa hemioterapijom tog momenta, da damo 12 ciklusa, naravno svesni da će to biti problem za samu preostalu njegovu jetru, koja inače nije biološki sjajna, znači markeri jesu povišeni, ali s druge strane rizik od ovakvog stavljanja više potpuno je bio neprihvatljiv, kao što je i rizik od bespotrebne preuranjene operacije u momenta također stručno potpuno neprihvatljiv. Nažalost, ta hemioterapija koja je također po FOLFOX 4 protokolu bila planirana u 12 ciklusa nije započeta, jer je sve stvari koje se kasnije dešavao doveo nas u ovu situaciju zbog koje smo i danas ovde. Toliko o tome, na pitanja ću vam odgovoriti. I evo, samo da vam kažem, dame i gospodo, zaista apsurd. Tačno otprilike pre 3 nedelje, sve spremno za terapiju. Vaskularni hirurg za ugradnju centralnog venskog katetera, onkolog, onkološka sestra, citostatici, test intolerancije na jedan od citostatika radi sigurnosti za efikasno lečenje i onda kao grom iz vedra neba traži se njegov povratak u pritvorsku jedinicu.
izgleda zaista začuđujuće i neverovatno, kao da neko namerno želi da ovog pacijenta nema i da na ovaj način bude ubijen. I još kad se tvrdi da mu se stanje, da je njegovo zdravstveno stanje irelevantno i da se neće pogoršati u fazi kada treba da se leči i vratiti ga tamo kad znaju da će sigurno neće lečenja biti, je po meni ništa drugo nego jedan pokušaj uništenja ovog pacijenta, da ne kažem ubistva. Izvolite. Zahvaljujem se profesoru Bojiću, profesoru Miloševiću. Idemo na pitanje, samo novinari mogu postavljati pitanje. Izvolite. Izvolite, kolega. Jasmina Vojadinović, znanje.rs. Šta ćete sada da preduzmete i kada je krajnji rok da se otpočne sa hemioterapijom, s obzirom na to da je vremenski ograničeno njen početak primenjivanja, jer ukoliko se ne počne na vreme, ne ispoštuje znači taj rok, onda teško da može da dođe do nekog povoljnog zdravstvenog ishoda. Hvala. Evo, samo da vam kažem, mi smo već 3 nedelje u kašnjenju. Kašnjenje koje nastaje odbijanjem gospodina Šešelja da započne hemioterapiju, jer je on, kako sam kaže, započeo jednom u Hagu i to neuspešno. I on je čovek, znate kakva je njegova struktura, ali i nepokolebljivost i doslednost u svojim stavovima, on je decidan da neće da prima niti započne terapiju i doslovice, čak i osnovne lekove ukoliko se vrati u Hag. Ili će ga pustiti da se leči zbog čega je pušten, ili će oni završiti ovo njegovim ubistvom ili uništenjem. Mi smo kao konzilijum učinili sve. Mi smo čak išli da razgovaramo sa njegovom porodicom, da ga ubedimo da je za njega zaista, zaista neophodno i jedino dobro i ispravno da započne terapiju. Među nama, govoreći, nesigurni čak u ono što bi usledilo u Hagu i kako bi se to nastavljalo. Ali smatramo ono što je medicinski jedino ispravno. Zato je možda sad na vaše pitanje najbolje učiniti apel i pretresnom i žalbenom i rukovodstvu tribunala i vlasti i javnosti i svima da se omogući da se ovaj čovjek leči. Jer ja sam rekao kakav je epilog ukoliko nije tako. Ja sam i mi smo potpuno na raspolaganju u Haškom tribunalu, pošto su oni upoznati na sastanku od kraja prošle godine u tribunalu sa njegovim zdravstvenim stanjem, da im kažemo kako je stanje sada i da odgovorimo na svako njihovo pitanje. Tako da što pre otpočeti hemioterapiju, to je ono što odgovara medicinskoj istini, gospodinu Šešelju, a verujem i svima. I onom ko treba da mu izrekne presudu, verovatno im odgovara da živom čoveku izreknu presudu, a ne mrtvo. Samo kratko, ja bih se dodao. Znači, mi kasnimo, samo mala korekcija, ne kasnimo 3 nedelje, kasnimo 1 godinu i 3 nedelje. Prema tome, kao što je bila potpuno opravdano indikovana ova hemioterapija u januaru mesecu 2014. godine, splet okolnosti je bio takav da uprkos svemu tome i dalje imamo problem sa bolešću koja je još uvek najverovatnije definisana samo u jetri. Kontrolni PET scan s naše strane koji je bio planiran za početak marta neposredno pred hemioterapiju nije odrađen, obzirom na ovaj sled stvari koji se dešavao. Nadamo se da u odnosu na novembar mesec koji je pokazao, odnosno isključio prisustvo ekstrahepatičnih metastaza, da će biti i sada tako. Splet okolnosti je takav, moglo je za ove godine pa dana biti druga situacija. Ako ostane samo na ovom stanju koje je sada, nije sada više bitno da ćemo krenuti 7 dana prije ili kasnije. Ne znači nam to sada ništa više, kada je već takav sled stvari bio. Ali niko ne može da garantuje šta će se desiti u perspektivi, obzirom da već koliko vremena smo izgubili. Kako će stvari da se razvijaju, zavisi od stvari koje su paramedicinske, koje je profesor Bojić upravo vam napomenuo. I šta će novi PET scan, kojeg nismo uradili jer skočila ova ujdurma kompletna, šta će pokazati? Da li mi imamo sada vezu i priču sa drugim organima koji mogu biti zahvaćeni? Izvolite. Izvolite, koleginice. Ružica Nikolić, Velika Srbija. Prokomentarisali ste izjavu Bramerca da zdravlje Vojislava Šešelja ne bi trpelo nikakvu štetu povratkom u Hag. Kako bi se povratak u Hag odrazio na zdravlje i da li je uopšte moguća adekvatna zdravstvena nega u zatvoru? To je apsolutno nemoguće.
Mi smo videli istoriju njegovog lečenja u pritvorskoj jedinici. Znači, vratiti nekoga tamo gde je oboleo i gde mu je zabranjeno lečenje, sada kad je još više oboleo, a pušten da se leči i da se to popravi, je takav apsurd, takav nonsens, takvo ubistvo u pokušaju da nema govora. To bi bio fatalni ishod za gospodina Šešelja. I to možemo jasno i glasno da kažem. I još jedno pitanje. S obzirom da je Vojislav Šešelj imao više operativnih zahvata na srcu, u kakvom je zdravstvenom stanju po tom pitanju sada? Pogoršava se i funkcija srca. Pojačali smo kardiološke lekove, na kontrolama je redovnik zbog pacemakera, sada se pojavljuju poremećaji srčanog ritma, znaci srčane slabosti, naložili smo mu da se manje kreće, mada se on u stvari ne kreće, on se vozi od mesta do mesta i sve manje priča, on je pod stalnim temperaturama. Nikada on od dolaska ovde nije bio sa temperaturom manjom od 37,3, ovde je to i evidentirano, pa više koristi lekove za snižavanje temperature, dosta se znoji i ono što često vole da me pitaju novinari, kako to da nije smršao i zašto je crven u licu, pa evo da vam odgovorim kao internista. Vojislav Šešelj je crven u licu zato što ima jednu kožnu bolest koja se zove rozacea, čije je pogoršanje nastalo u Haškom tribunalu. Jedan od deklanširajućih faktora za njen nastanak je i stres. Verovatno je tih 13 godina tamo pogoršalo njegovo stanje. Da ne pominjem ove druge faktore, jaki začini i tako dalje. Nije se tamo začinjavalo previše u pritvorskoj jedinici. To su bolest koja zahvata lojne žlezde, potkožno vezivno tkivo, kapilare, obično je predominantna na nosu, onda i na koži lica. Probali smo za sve ovo vreme koliko je ovde da se leči lokalno, tretiran je od najpoznatijih dermatologa i na kraju, što je apsurd takođe veliki, jedino šta mu najviše prija i čim se može to zaustaviti progresija te bolesti je antibiotska terapija i to antibioticima koji nisu baš poželjni za ovakvu jetru. Zato imamo takvo stanje. Inače, njegova telesna težina, on je upravo kada su varirali i skakali ovi problemi vezani za tumorski marker i temperatura u Hagu, gubio jednom čak i 24 kilograma. Ali treba znati da, zavisno od veličine malignog tkiva u samoj jetri, zavisi od toga da li će pacijent da mršav. Nije on u terminalnoj fazi da se poremeti funkcija varenja pa da smrša. Nije on u fazi katabolizma ili razgradnja. On još uvek normalno jede i hrani se, ali ukoliko se ne krene sa ovom hemioterapijom i uznapreduje proces metastatski, nažalost imaćemo i tu sliku. Ali samo da objasnimo da je pacijent Vojislav Šešelj ne samo zbog telesne težine i kilaže, njegov stomak ima i kušingoidne elemente zbog velikog uzimanja kortikosteroida, koji se takođe manifestuje te promene i na, osim na uvećanom stomaku, tanjim nogama, manifestuje se i tim crvenilom na licu koje je na rozaceu pridodato i hipertenzijom i vazodilatacijom, širenjem tih krvnih sudova. Tako da i nemate dileme, spremni smo znači da odgovorimo apsolutno na sve. Evo iznosim detalje, sve o njegovom zdravstvenom stanju kojima čak javnosti nije pre toga znala. Izvolite. Radoslav Kažigić, Radio Televizija Vojvodine. Da li smatrate po osnovu javnog pogovaranja da je ovom konferencijom za novinare praktično medicinsko odeljenje Haškog tribunala obavešteno o zdravstvenom stanju, a Vojislav Šešelj je odbio da zvanično pošalje dokumentaciju? To je jedno pitanje. Drugo pitanje je koliko traje primanje taj ciklus od 12 hemioterapija, a treće, da li su i kakve prognoze za ozdravljenje uopšte s obzirom na zdravstveno stanje? Evo, drugi deo pitanja odgovorit će usko specijalizovani doktor, mada mi komuniciramo sa onkolozima iz cele Srbije i moram da kažem da je veliko interesovanje medicinskih zdravstvenih radnika Srbije da se gospodinu Šešelju pomogne i da nas svakodnevno javljaju lekari trebali kakva pomoć, laboratorije, radiološke i druge dijagnostike i još jednom mi se zahvaljujem. Ovo nije
ovo nije istureno odeljenje Haškog tribunala, da Bog sačuva. A mada imamo svu korektnost zapamćenu i korektno ćemo im odgovoriti na naš sastanak iz početka novembra meseca prošle godine. Ovo je upoznavanje javnosti, ali očekujemo, kako su mi lepo adresirali dokumentaciju na ime i prezime, ja očekujem poziv da mi i naš kolegijum se stavi na raspolaganje i mi ćemo to učiniti. Znači, to je ono što ćemo da uradimo prema Haškom tribunalu. Naš je zadatak ovde da upoznamo javnost o zdravstvenom stanju Vojislava Šešelja. Pošto se podiglo veliko interesovanje, podigli su i pojedini natpisi gde piše misterija oko njegovog lečenja, a želeli smo da se kao javnost na neki način upoznaju svi, jer radi se o jednim važnim detaljima. Za nekih je on sudbinsko pitanje za državu, za druge je šta će kazati lekari, evo lekari da kažu, to je prilika, kao što smo i kazali. Gospodin Vojislav Šešelj dozvoljava da se iznesu javnosti svi detalji o njegovom zdravlju, ne dozvoljava institucijama, neke od njih ne priznaje, znate, to je već deo njegove priče. A o tome, o terapiji, uspesima terapije, koliko traje, profesor Milošević? Što se tiče ishoda terapije, ja moram da vas podsjetim da, nažalost, u onkološkim slučajima, za razliku od nekih drugih oblasti, kao što recimo kardiologija ili kardiohirurgija, retko kada možemo da pričamo o ozdravljenju, pričamo o preživljavanju. Preživljavanje se obično izražava u jednogodišnjem, trogodišnjem, petogodišnjem, u zavisnosti od vrste kancera. Malo je takvih kancera koji, uprkos i savremenoj medicini, kombinovanoj vrsti hemioterapije i hirurgije, ima visok procenat petogodišnjeg preživljavanja. Što se tiče karcinoma debelog creva, ovako uprošćeno, krajnje uprošćeno, savremenim procedurama, kombinacijom hemioterapija, ozbiljnim hiruškim timovima koji znaju u kom tajmingu, što je najvažnija stvar za lečenje metastatske bolesti, operisati pacijenta, ako je to tehnički moguće, preživljavanje danas može da se do petogodišnje dovede do 40-45%. Pre par godina ono je bilo ispod 30%. Prema tome pričamo o preživljavanju. Što tiče ciklusa, postoje razni protokoli. Uglavnom se lekovi vrte na jednoj listi koja je svuda prihvaćena, a protokoli, odnosno dužina ciklusa, se determiniše u odnosu na plan. A plan je, se pravi konzilijarno u odnosu na hirušku strategiju. Prema tome, ako je hiruško lečenje moguće, a ono je jedino i pravo lečenje uz adekvatnu hemioterapiju ponekad, prema tome, ako je hiruško lečenje moguće, pravi se tajming kada i kako. Može da se operiše prvo, pa da se da hemioterapija, to uglavnom mi i ne radimo, obzirom da insistiramo na hiruškim procedurama koje će u potpunosti skloniti, znači, bolest i ostaviti zdravi deo, u ovom slučaju jetre kada pričamo, i da je ne bi toksično, znači, oštetili, ostavljamo je bez, zato je to svrha hirurgije. Ako se ide drugačije, blok sandvič terapija, znači da je hemioterapija, hirurgija, hemioterapija, određuje se tajming na koliko ciklusa se ide, koliko jetra mora da se oporavi, kad će biti intervencija, bi ta jetra tu preživjela intervenciju i da bi pacijent nakon intervencije sa najčešće vrlo malim delom jetre preživeo i postao sposoban za nastavak terapije. Postoji treća opcija da se da kompletna hemioterapija i da se nakon toga proceni situacija. Obično je to slučaj kada se hiruški u startu definiše da se ne može tehnički skloniti promjena na jetri, očekuje se smanjivanje promjena nakon hemioterapije, nažalost to je više u domenu teorije, response rate, znači dobar odgovor na hemioterapiju, u najboljem slučaju danas je oko 25-35%, u zavisnosti ko kako tumači, mi hirurzi smo tu malo skeptični, jer rezultati nisu toliko sjajni, farmaceutske kuće će vam reći da su rezultati odlični, da je odgovor, znači, daleko veći, prema tome, obično se takav način tretmana definiše kada u startu hirurgija ne dolazi u obzir. Kako ćemo mi, naravno, još jedan faktor vrlo bitan, tolerancija na hemioterapiju. Znači, svaki pacijent je individualan u odnosu, znači, na mnogo komorbiditeta koje može da ima, kao što u ovom slučaju znamo da postoje, u odnosu na životnu dobu, fizičku kondiciju i tako dalje. Plan je, znači, da se ide na 12 ciklusa, kao što je bilo planirano i u januaru 2014. godine, a daje se na 2 po 1 ciklus.
To je teoretska priča. Da li će to tako biti, da li ćemo menjati strategiju, kada ćemo očekivati promene, kako će on tolerisati, to je znači potpuno otvorena priča koja se u funkciji vremena. Ponavljam, funkcija vremena je u ovim slučajima ključna i saradnja članova konzilijuma, hirurga i onkologa. Ja vas molim da... 24 nedelje, je li tako? Računajte. 12 ciklusa na dve nedelje. 12 ciklusa na dve nedelje, ali ćemo imati i praćenje ostalo da vidimo da li i kako se situacija odvija i šta ćemo eventualno raditi od drugih metoda. Tako da će on sigurno mnogo više od 24 nedelje biti u tom trendu intenzivnog lečenja. A inače ja da vam kažem sa 40-godišnjim iskustvom. Odmah ću vam kazati, svaki pacijent je individualna priča. To znamo iz naših porodica, iz naših iskustava, iz naših medicinskih iskustava. Nezahvalno je prognozirati koliko je nečije preživljavanje. I nije to tema ove konferencije. Ali mi je ono što mi je sada ovde na umu i što ću vama da kažem potpuno odgovorno. Njegove su šanse ni 1% ukoliko se vrati u Hag. Ni 1%. Znači 0% ukoliko se tamo vrati. I samo da vam kažem, dame i gospodo, apropo pitanja novinarke Radio Televizije Vojvodine, da dodam, samo da dopunim, nismo mi ovde pod paroli Vojislava Šešelja. Nismo ni veza sa Haškim tribunalom. Mi smo ovde profesionalci i ljudi koji su želeli da upoznaju javnost sa zdravstvenim stanjem Vojislava Šešelja i evo gospođe iz Medija centra da smo mi to uradili još pre 10 dana, pre nego što je ukupno ova ujdurma krenula, nego su nastupili praznici i smatrali smo da ćemo posle praznika da kažemo, nismo ni znali da će se ovako intenzivirati ova priča. Inače, niti Vojislav Šešelj moli da mi organizujemo konferenciju za štampu, niti nam se u to meša. Ja ću vas posetiti. Posetit ću vas. Znači, njemu je majka rođena umrla, on nije hteo da im napiše zahtev da ga puste na sahranu. Toliko o njegovom odnosu prema tribunalu i ljudima i njegovoj doslednosti i izdržljivosti. Slavno mrite, kad mrijet morate, to je njegovo otprilike geslo i on jednostavno samo ovde odbija lečenje jer ne vidi celishodnost i svrsishodnost istoga. Tamo ga sigurno neće biti, ili mu ovde pustimo šansu da se leči ili ga ubijemo tamo. Ja bih još jedan televizija. Kratak komentar, molim vas. Ne možete govoriti svi, izvolite. Da, ne možete. Možete kad dobijete odgovor na vaše pitanje. Pošto je bilo pitanje dalje izlečenja i dužine, znači, opet ću ponoviti ukratko i onako krajnje pojednostavljeno. Tri su moguća toka lečenja tokom hemioterapije. Regresija bolesti, stagnacija bolesti i progresija bolesti. I svako od ovih stvari, znači, dramatično utiče na prognozu i dalje tok lečenja. Što se tiče regresije, rekao sam vam malo čas da, nažalost, ona je oko 25-35%. Po našim hiruškim iskustvenim podacima. U ovom slučaju to je mačka dve oštrice, jer promene su vrlo male. I ako bi on odreagovao tako kako bi želeli, može se desiti da te promene od 5 mm budu potpuno nedetektabilne, znači radiološki nevidljive. I mi ne bi znali kako da operišemo. To je mačka dve oštrice, zato smo i čekali. To je stvar koja je poznata u onim krugovima ljudi koji se time bave. Naravno, tumor je uvek tamo, jedan put je tamo, uvek tamo, znači nema šanse da on nestane. Druga opcija je da ostane stacionarni nalaz. Tada bi, znači, definisali priču, vremenska distanca i operisali ono što moramo, bez obzira šta to znači u odnosu na radikalitet, odnosno obim hiruške intervencije. Treća i najlošija stvar je progresija bolesti tokom hemioterapije. Prognostički, znači, najgora situacija, nadamo se da u toj stvari nećemo biti situacije. Hvala, profesor. Izvolite. Lijana Stanković, Prva televizija. Olivera Popović je tražila reći. Ne, pa pred toga je dobila koleginica mikrofon. Izvolite. S obzirom na to da vi niste, koliko smo razumeli, dobili nikakav zvaničan zahtev iz Haga po pitanju zdravstvenog stanja Vojislava Šešelja, ali ste rekli da ukoliko dobijete takav zahtev, ste spremni da predate dokumentaciju. A on, sa druge strane, bar prema pisanju medija, želi to da spreče, odnosno ne želi da njegova dokumentacija tamo bude predata. Pa kako ćete to razrešiti? Nikada nisam rekao da ću da prezentiram dokumentaciju. Dokumentacija je evo ovde, deo i desetine kilograma je po različitim zdravstvenim ustanovama
ja dokumentaciju ne mogu da predam. Ne mogu da predam dokumentaciju koja ima njegove dozvole. Ali ova dokumentacija, koju znamo svi i koja je holandska, a mi smo potvrdili njihovu dijagnozu i to su najnoviji snimci koji sve potvrđuju što su Holandjani rekli, najnovije laboratorije i ostali pokazatelji koji su potvrda se njegovo stanje pogoršava i da odgovorimo na sva pitanja, mi smo spremni i stavljamo se na raspolaganje Haškom tribunalu. Očekujemo mi njihov poziv, ako je učitivo naloženo sekretarijatu Haškog tribunala da nas kontaktira, ja verujem da će nas kontaktirati. Znaju moju adresu, čim su mi slali dokumentaciju i ostale stvari. Znači, vrlo malo je tajni Haškom tribunalu ostalo o njegovom zdravstvenom stanju, jer smo im sve ispričali prošli put na osnovu medicinske dokumentacije iz Holandije. Sad ćemo im samo dovršiti priču. To je ono realno što je naš premijer i pitao, ako su ga pustili da je bolestan, teško bolestan, neka kažu da li je ozdravio. E nije, nego sad treba da se leči, gospodine Bramerc. Evo, upravo sada treba da počne hemioterapija. Nismo gubili do sada vreme, nego smo mu pravili ispitivanje, snimanja više nego što bih uradio 5 godina u Haškom tribunalu. Sprečili smo novi karcinom na debelom crevu, na onom neoperisanog dela koji bi već sada probio koliko bi dugo čekao i da kažemo kakvo je sadašnje stanje i šta treba da preduzmemo. I zato željno očekujemo poziv iz tribunala, verujem da tu nema nikakvih mogućih dilema. Izvolite. Hvala. Olivero Popović, Politika, molim vas, da li vas je prethodnih dana kontaktirao ministar zdravlja, premijer Vučić, ili neko, Rasim Ljajić, ili bilo ko zaduženih za ispunjenje zahteva da se gospodin Šešelj vrati u Hag? I drugo pitanje, da li ostavljate plan B? Da li pripremate gospodina Šešelja za povratak u Hag, odnosno da li je on u ovom trenutku spreman i sposoban da izdrži put u Hag? Hvala. Dobro, pitanja. Moram da priznam da nisam imao kontakata sa nikim iz državnog vrha. Ja očekujem da takvih poziva, ukoliko treba, ukoliko ih bude, da ćemo mi sigurno i na njih odgovoriti, jer smo odgovorni ljudi i profesionalci koji žive i rade u ovoj državi Srbiji i da ćemo biti od koristi da razjasnimo postojeću situaciju. Znači, ono što je Šešeljeva zabrana oko dokumentacije, to ne možemo da prekršimo, ali svaku drugu informaciju i sve ono što je korisno mi ćemo učiniti. Druga stvar je da li pripremamo gospodina Vojislava Šešelja za odlazak u Hag. Nema tu nikakvih posebnih priprema. Gospodin Vojislav Šešelj je dosledan, duhovno i dalje nepokolebljiv i neustrašiv. Njega pripremati za bilo šta je naprosto smešno. Rekao mi je da više ne pričamo na temu njegovog lečenja i da on kategorički odbija da nastavi hemioterapiju. Bili smo kao članovi konzilima i kod njega kući, razgovarali smo sa njegovom suprugom, sa njegova 4 sina i posle toga smo uskraćeni za svaki oblik i sada se sve manje viđamo, jer ja ne volim da budem svaki dan da trpi štetu pacijent kojem ne mogu da pomognem, jer on odbija da mu se pomogne i zato je možda ova konferencija vapaj svima da se spase jedan život. Da li je on sposoban da ode do Haškog tribunala i da je sposoban da ode do tamo, možete misliti šta će biti kad ode. Tako da to je medicinsko pitanje koje vi možete sada mi postavite, ako je sposoban da ode kolima, ne znam dokle, da li toliko može da ode. Mislim da Vojislavu Šešelju neophodno po svim pravilima medicine da počne što pre da se leči, da ne spekulišemo hipotetički koliko može da živi, koliko može da izdrži i šta može da izdrži. Svakog dana može da izdrži sve manje jer se neadekvatno leči, odnosno se uopšte ne leči. Zato hitno nama je, znači, profesor Milošević dobro rekao, mi kasnimo godinu dana, onih godinu koju su napravili u Hagu, a ne mi. Sada kad je trebalo, mi kasnimo 3 nedelje. Evo, profesor Milošević, može da. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja novinarskih?
Izvolite. Samo još jedno pitanje. Pošto je to najteže oboljenje, tumorski markeri, recimo, zna se da nisu pouzdani. Mogu da se odnose na neku inflamaciju u organizmu. Na šta još mogu da ukazuju tumorski markeri? Hvala. Tumorske markere uopšte ne smatramo krajnje specifičnim, tako da u suštini, ako su žestoko povišeni, znači mogu da nam se uklupe u našu kliničku sliku, radnu dijagnozu, ako ne, apsolutno. Znači, u stanjima hroničnih inflamacija i tumorske progresije, pogotovo invazije vaskularnih struktura, mogu biti, znači, mogu mali tumori dati veoma velike nivoje, kako se zove, tumorskih markera, ukoliko su ozbiljne vaskularne strukture njima zahvaćene, kao što može da bude i obrnuto, velike tumorske mase koje su periferno, sada u ovom slučaju konkretno pričamo o jetri, mogu da budu potpuno mirni markeri ili tek neznatno povišeni. Kod njega taj parametar nama samo govori o jednom paraneoplastičnom sindromu koji ide, znači, uporedo sa ovim preznojavanjem, povišenom sedimentacijom i tako dalje, ali apsolutno nam nisu relevantni za našu strategiju, procenu šta i kako dalje. Hvala, izvolite. Izvolite, kolega. Tešte Šanović, Srbin Info. Kako komentarišete to što Vučić priča da će prvo tražiti garancije od Haga, da li će se Šešelj tamo lečiti, da li će Šešelj biti obezbeđeno lečenje pre nego što ga pošalju tamo? Mislim da je to bespotrebno traženje. Evo, ja vam prenosim stav Vojislava Šešelja da on tamo se neće lečiti. A drugo, videli smo kako je teklo njegovo lečenje, jer upravo od nelečenja i oklevanja u medicinskom odelenju pritvorske jedinice, on je došao ovde gde je. Znači, nema lečenja u Hagu. Nema. Hvala. On je došao ovde i pušten da se leči i sad kad mu je to lečenje najneophodnije, oni ga vraćaju da ga ubiju. To je bez veze. Izvolite. Marta Razburšek, Televizija Slovenija, mene zanima da li se on lečio sa nekim alternativnim sredstvima, pošto meni otprilike poznat potek ovakve bolesti, pa znam da bez toga bi teško bilo kako jeste. Ja sam juče uvaženoj koleginici iz politike rekao, ja ne živim sa gospodinom Šešeljem, nismo pod istim krovem, ja mu ne zavirujem u tanjir i to je ono nešto što je privatno. Nije mi posebno objašnjavao da on uzima bilo kakve alternativne lekove. Ono što ja znam, gospodin Šešelj je uglavnom vegetarijanac, to mogu da vam sigurno potvrdim, da se uglavnom hrani povrćem, da gotovo uopšte ne jede meso, a da li uzima nešto od alternativnih lekova ili ne, ne mogu da vam kažem i nije mi potvrdio, ali sigurno vrlo dobro zna šta je hrana i šta je zdrava hrana, da kažem. Sećam se da sam jednom pričao sa njim, da kad sam bio ministar zdravlja Republike Srbije, hteo sam da ukinem naziv zdrava hrana, valjda smatrajući da se pretpostavlja da je sva hrana zdrava. Ali oduševljen sam njegovim znanjem o tome šta je zdravo, a šta nije. U alternativnim lekovima nemam informaciju. Hvala, izvolite. Da li ima još pitanja? Ako pitanja nema, ja se zahvaljujem profesorima i zahvaljujem se vama što ste odazvali pozivu Medija centra.